verujemo da je ona u jednom trenutku zaista bila jako važna za naš grad i to vreme još uvek na neki način nostalgično živi u svima nama. Kako sama Zorka, tako i taj vremenski period. Moja prosto ideja kao autora je da Zorka bude jedan ram u koji ću ja da stavim sliku ne samo Zorke kao Zorke, nego uopšte tog nekog perioda koji je bio u tom nekom duhovnom, mentalnom i ekonomskom i svakom drugom smislu pomalo u nekim segmentima malo drugačiji, u drugim segmentima prilično drugačiji, ali nadam se da naši sugrađani koji još uvek pamte taj period čuvaju neke određene predmete koji su vezani ne samo za Zorku, ali pre svega za Zorku, i koji bi želeli da budu deo ove priče. Evo, prosto ja ih u svoje lično ime i u ime muzeja pozivam da nam se jave i da te neke predmete za koje oni veruju da bi možda mogli tu našu priču koju želimo da ispričamo da upotpune, da bi nam dobro došli, pa neka nam se jave i mi ćemo na neki način da se potrudimo da ti predmeti budu deo te izložbe.